Koliko je trenutno članova u planinarskom društvu? Moram da vam kažem da prošla godina je bila najuspešnija godina što se tiče naših planinara. Evo, ja sam znači u društvu od 2003. godine. Mislim da ne znam sada neku statistiku kad je planinarsko društvo Bukulja imalo preko 100 članova. Prošle godine smo imali 107 članova, što je znači za svaku pohvalu. Jeste da je to na odnos naših građana i sve koliko nas je u Aranđelovcu i okolini, ali to je opet sva pohvala za društvo i što u svom tom učlanjenju imamo i dosta mladih. Imali smo jako, jako puno i akcija. Društvo prošle godine je bilo najuspelije od kod sam ja, ne samo predsjednik društva, nego od kod sam ošto učlanjena u društvo, znači što se tiče svega izlaska na akcije i eto samo to članstvo gdje smo prešli, znači 100 članova, nadam se i ove godine. Za sad imamo, mislim, 70. Nego malo nam je, mi smo te markice poručili pre samo, da kažem, te vanredne situacije i eto sad su počeli da dolaze, da se učlanjuju. Ima novi član, mislim da sam prošle godine 30 novih članova imala. Jedni odlaze, drugi dolaze, tako je to u planinaru. Koje su to akcije obeležile prošlu godinu? Prvenstveno naša akcija. Išli smo na Hajlu, Prokletije, standarde naše, išli smo u Bosnu, išli u Crnu Goru. Ono što je jedna od takođe važnih aktivnosti planinarskog društva Bukulja, to je da kažemo i uređenje same planine u tom smislu koliko je bilo posla u prethodnom periodu. Pa evo, prethodne godine kao i svake godine, znači uz pomoć znači naše opštine stvarno koja nam maksimalno pomaže i ja sam uvek im se stvarno zahvalim. Uradili smo, evo vidite gore, zamenut je totalno krov na našoj spavaoni. I s tim smo osigurali i da te grane koje padaju konstantno sa tog drveća koliko toliko će biti bezbednije, da se ne desi da nam probije krov i sve to tako. Svakako i sad nastavljamo i sa našim radnim akcijama gde imamo tu i da radimo trotoare tu do tih WC-a, gore terasicu ispred samog ulaza u spavaonu da ne bi unosili blato. Tu trebamo da radimo isto neku šupicu za da ostavimo drva za zimu i tako uglavnom ćemo mi uvek ponešto naći, da uvek ima radova. Na našoj ovoj Bukulji, oko naših kućica, uvek ima nešto da se radi. Mi to nekako radimo svake godine malo po malo, ali uradimo kvalitetno i onoliko koliko raspolažemo sa novčanom. Vi vodite računa o tome da Bukulja bude čista, a da li o tome vode računa i građani? Mogu da kažem da smo, pa eto, u zadnjih možda mjesec dana išli su i moji planinari, ja sam sama išla, kako da vam kažem, sad kad bi rekla da smo, što se tiče svega i smeća i toga i bacanja, na odnosu na drugim stazama, ne kod nas, nego druge, mi smo i dobri. Ja uvek apelujem, znači, gde čovjek ponese punu flašicu, tu može da stoji i prazna. Znači, nemojte da bacate u prirodu, ponesite je do prve kante za smeće. To nije uopšte teško. Pre neki dan smo bili na ploči 505 gdje imamo tu pečurku, klupice. Bila sam, nema smeća. Bilo je, izbacivala sam čak i na stranici i apelovala da ne bacaju. Neko je to bio vredan i pokupio. Znači, zaista da ne možemo mi, nismo mi na neki način da kažem čistači. Mi održavamo Bukulju koliko god možemo, ali apelujemo i na sve naše građane i svako ko dođe da poseti tu, da znači da to smeće koje puno ponese kesice, nebitno šta, da u svoj rančić ili već gde, da ga stavi u povratku, baci, da ne baca po prirodi, da to bude lepo čisto, jer stvarno je sramota kad vidite gomilu smeća negde i sve to tako.